Ćao svima i dobrodošli na kanal. Kao što možete da vidite, danas je poseban dan kako za mene, tako i za kanal. Napokon, po prvi put u svom životu imam priliku da posjedujem ovakvu mašinu, sposobnu čak za 4K gaming. Ovaj kompjuter otvara nam nove mogućnosti, kako kanalu, tako i meni, a volio bih još jednom, stvarno nemam reći, da se zahvalim svojoj devojci što me maksimalno podržala što se ove moje želje tiče i ovog samog projekta. Mislim da sam maštao o ovome još od prvog dana kad sam kao klinac prvi put seo za kompjuter. Nadam se da ćete uživati u predstojećim klipovima koliko ću ja uživati u korišćenju ovog PC-a. Generalno ono što mogu da vam kažem je da nema ničeg boljeg nego kada teško zarađen novac uložite u nešto što volite i ispunite svoje želje. Ako nikad niste iskusili taj osjećaj, probajte i verujte mi, stvarno nema ničeg boljeg. Volio bih da čujem neke vaše želje koje imate vezano za kompjutere, možda nekako mogu i da vam pomognem. Ali ajmo mi da se vratimo samom buildu i kao što možete da vidite, ispred vas se nalaze sve komponente za ovaj build. Pa ajmo da vam kažem tačno sa čim ćemo od sada raditi i igrati se. Što se matične ploče tiče, u pitanju je Asus Crosshair 7 Hero ATX formata. To je jedna od najboljih, kako ne i najbolja, X470 ploča sa AM4 podnožjem. Odlična je za overclockere. Sadrži 4 slota DDR4 memorije kapaciteta do 64 GB. Podržana maksimalna brzina za ovu ploču je 3466 MHz, znači radi se o maksimalnoj brzini memorije. Ukoliko želite nešto detaljnije o ploči, slobodno pišite u komentarima, a ja ću vam odgovoriti na svako pitanje, naravno ukoliko znam. Dugo sam razmišljao koji bi mi procesor najviše odgovarao i na kraju sam se odlučio za AMD Ryzen 7 2700X sa 8 jezgara i 16 threadova, osnovne brzine od 3,7 GHz i maksimalnim boostom do 4,3 GHz. Ovaj procesor je odličan za editovanje i gaming, kao i za stream, što ispunjava sve moje zahteve. Zatim imamo AIO, vodeno hlađenje, znači all-in-one vodeno hlađenje, koje će hladiti ovaj procesor. U pitanju je Cooler Master Liquid ML360R sa poprilično velikim hladnjakom i 3 ventilatora od 120 mm. Ovo hlađenje je odlično rješenje ukoliko želite da overclockujete procesor, a da on pritom radi na najnižoj mogućoj temperaturi, što će omogućiti dosta prostora kada budem poboljšavao njegove performanse kroz sam overclock. Što se napajanja tiče, odlučio sam se za Corsair RM 850i. Kao što možete da vidite, to je modularno napajanje, što znači da kablovi napajanja nisu vezani za kućište napajanja i mogu se promeniti nekim custom kablovima, što ćete vi, spoiler mali, uskoro vidjeti kada mi novi kablovi stignu. Samo napajanje jačine 850 W i ono što je dobra stvar kod Corsaira jeste da daju 10 godina garancije na ovo napajanje. RAM sam najviše mislim gledao da bude estetski dobar i iskreno smatram da se ne može bolje od G.Skill Trident Z RAM-a. Naravno da ne bude da je ovaj RAM samo lep, također i dosta dobar s obzirom da je u pitanju kit od 16 GB DDR4, brzine 3200 MHz sa tajminzima 16, 18, 38. Doduše volao bih da sam uzeo 14, ali definitivno bih platio taj RAM makar 100 € više, tako da sam i više nego zadovoljan s ovom kupovinom. Što se tiče storage-a, imamo Samsung 970 EVO Plus, u pitanju NVMe M.2 SSD sa 500 GB kapaciteta, koji je zadužen za igrice i zahtevnije programe. Zatim hard disk Seagate Barracuda sa 2 TB prostora, koje će biti namenjena za skladištenje materijala za YouTube i naravno za filmove. Plus Kingston HyperX Savage 240 GB SATA SSD koji će biti zadužen za operativni sistem.
definitivno zvezda današnjeg builda i ovog kompjutera je ova stvarno odlična grafička karta od Nvidia. U pitanju je Asus ROG Strix RTX 2080 OC Edition ili ti Overclock Edition sa 8 GB DDR6 VRAM-a. Grafička karta koja ima 2944 kuda jezgra, 256-bitni interfejs, takt procesora od 1860 MHz i takt memorije od 14.000 MHz. Šta da vam kažem, sem da jedva čekam da testiram ovaj GPU u mnogim igricama i podelim sve to sa vama. Kućište koje će čuvati sve ove komponente je Cooler Master Case H500M. Po meni jednostavno lepo i modularno kućište, zbog čega sam se za njega i odlučio. Sada kad sam vam predstavio komponente, ukratko ću vam pokazati build samog kompjutera i njegov prvi start, nakon čega nas očekuje još dosta videa nalik ovome. Pa ljudi, novi komp je napokon gotov. Sad ćemo da upalimo napajanje i da vidimo da li će da se startuje. Dobro je, da sada je sve ok. Ajmo. Da, dobro. Dobro, ovo je dobar znak. Kako je samo lepo, pogledaj ga. Hajde. Upali se više, bre. I da, to je to. Ajmo BIOS. Ućemo u BIOS na kratko samo. Da, to je to, ekstra. Strava ljudi, uspešan build, kao što možete da vidite. Jedva čekam da počnem da igram. Bilo mi je jako teško da snimam ovo, s obzirom da je dosta duže trajalo nego što bi bilo samo da sam ga sastavio. Ovako snimanje i sam build baš je dugo potrajalo, mogu vam reći. To je to, nadam se da ste uživali u videu. Baš mi je drago što smo ovo iskustvo podelili zajedno. Ukoliko vam se svideo video, ostavite like, subscribeujte se na kanal za još ovakvih videa. Ja se nadam da se vidimo u nekom od sljedećih. Hvala vam puno što ste gledali. Sve najbolje. Ćao!